svi objave nešto, svi imaju susret sa ono, davanjem intervjua, kako u ličnom životu posle to funkcioniše. Aha, pa, znači kao, ceo, ta, ceo put fikcija. Da, da, da. Da, pa dobro, zanimljivo, zanimljivo, svakako je... Kao šta se dešava na kraju, svim, spoiler alert. Hit it! And when we rock up on the mic, we rock the mic. Zdravo svima, ovo je deveti Orfisting podcast. Napravili smo malo pauzu u vreme ovih praznika. Morali smo malo praznična prijedanja da ugovimo malo Vugi, a nije nam to uspelo. Moja baba je gledala podcast i rekla da Vugi nije odgovarajući, bar njegova masa nekako. Gde god da ga smestim, uvek Pistović i ja izgledamo nekako čudni. Mislim da će sad da bude dobar kadar, sad sam najbliži nekako. Ali dobro, verujem da ste se uželili. I mi smo se uželili malo priču u kameru, tako da današnja tema je dogovoreno da bude priča o filmovima koji su o piscima, stvaralačkom procesu, na koji način su pisci prikazivani u filmovima, koji su to stereotipi najčešće vezivani za njih, da li su to filmovi koji su trash, da li su filmovi koji imaju dobru prođu, koji su komercijalni, da li su nagrađivani, onda koji su to najčešće motivi koji se pojavljaju u tim filmovima i koji su oni najčešće žanrova. Tako da, eto, to bi bilo neko otvaranje teme. Negde meni bi bilo najdraže da počnemo, eto, to je pitanje vama dvojici, pa možemo da izvlačimo primere po potrebi. Negde baš ta uloga pisca u filmovima, kako su oni najčešće prikazivani. Znači, možemo da kažemo, eto, priča o stereotipima, jer, eto, odmah da najavim, sva trojica imamo nekakvu spisateljsku prošlost, u smislu barem pokušaja da se bude pisac i znamo prilike koje su naše rutine bile. E sad, kako bi izgledale te rutine u filmovima i da li je to nešto što nam je blisko ili smatramo da mahom hollywoodski filmovi to ipak karikiraju ili ne znam kako bi to predstavio. Meni je baš to bilo bitno u tom trenutku kada smo počinjeli da pišemo svi. Mislim, još dok su postojali Orfisti aktivno. I onda sam manijakalno bio tražio filmove o piscima, zato što sam mislio da iz njih mogu da izvučem neku lekciju, nešto slično. I da vidim kako su to, kako zamišljaju neki ljudi da pisci treba da rade, jer sam u tome tražio neki recept za te svoje probleme sa pisanjem. I uvek mi je bilo zanimljivo da gledam te ličnosti pisca, zato što sam se sam identifikovao kao pisac, mislim, ja sam mislio da je Miloš Pistolić pisac, to mi je bilo izuzetno važno. Jesi, i onda... Tetovaža govori to, pazi, možda... Da, molim tetovažu da pokažete za ljude koji nisu za ovih osam, pa ova dva čoveka čine jednog kompletnog pisca. Čekaj da umoči. De, de. Da, vrlo zanimljivo. I onda mi je to baš bilo nekako važno, jer mi je to bio ceo identitet. I mislim, hvala Bogu da mi to više nije identitet, jer sam shvatio da mi je to postalo dosta kočilo. Mislim da je ta ljuštura pisca me ograničavala da radim mnoge neke druge stvari za koje sam mislio da bi neko osuđivao da to pisac ne treba da radi, recimo. Ali svakako me u tim filmovima je gomila tih stereotipa nadvladavala čak i samo pisanje. Mislim, to mi je onako zanimljivo. A s kim bi mogao da se poistovetiš, ono, da si gledao film i to? Da, da, da. Pa dobro, mislim, cipele koje nosim i dan danas sam kupio zbog Henka Moody-a. Mislim, to je ono, onaj Chelsea boot. Californication, za ljudi koji ne znaju. Da, Chelsea boot. Mada ko ne zna, nek ne gleda dalje. Da. To je taj Chelsea boot model koji se samo navlači, ja mislim da bi mogo verovatno lakše da pobegne kad spava sa ono, ljubavnicama. Ti si uzeo zato što te mrzi da vežeš pertle. Da, da, ja generalno mrzim da vežem pertle. Znači, pisci su lenji. Da, da, da. A to je još jedno sve. Kao pisci su lenji, imaju gomile žena i piju. I piju. Da, ovo za lenju se je veoma zanimljivo zbog toga što se veoma često prikazuju pisci koji ne rade ništa, osim što pišu, a i to rade povremeno. Mislim, ja nikada nisam imao taj sličan trip kao Pistola da imam potrebu da se identifikujem sa titulom pisa. Iako ja sam pisao, ali to je bilo nešto što radim. To jest, bilo nešto što mi je primarno. Ali možda zbog toga nisam tražio filmove gde ću moći da nađem određenu ulogu sa kojom ću da se identifikujem. Kao, ti si više bio pesnik.
Ne, mislim da, da većina nas to traži, ono, da li u knjizi ili u filmu. Ja sam uvek osjećao to kad si tinejdžer, gledaš tinejdžerske filmove i sve probleme koje oni prolaze, od onog najvećeg jadnika do onog lika koji je glavni bully u školi. Svaki od nas se poistoveti sa nekim od tih ljudi i nekako tako gleda film. E sad, ima ljudi koji ne gledaju, znaš, te trash filmove, ali s druge strane nekako to, ono, emotivno te čačne nešto od toga i, recimo, meni mnogo bliska njegova perspektiva, zato što sam ja po vokaciji pisac. E sad, to što da li ćeš ikada išta napisati i objaviti, to i dalje neće ugroziti to kako se ti osjećaš povodom čina pisanja i šta, šta to znači za tebe. Ali, volio bih da pomenemo neke primere, evo, kako je u određenim filmovima, jer smo rekli da se nećemo držati ovih biografskih. Ja bih pomenuo na početku, jer smo rekli da su to vrlo često, moj utisak barem, loši filmovi, kvalitetom. Koji pričaju o pisci. Da, da. E sad, ima neke koji ćemo mi vjerojatno izdvojiti, koji su nama dragi, koji su poluuspešni i uspešni. I ako je neki dobio nagradu, ja sam samo ispratio recimo Shakespeare in Love, ne znam da li znate, to je 98. dobio Oscara, što sam ja saznao tek mnogo kasnije, bilo mi dosta veliko iznenađenje da je takav film dobio Oscara, ali film kao film je vrlo gledljiv i interesantan. Meni je bilo, meni je 100% držao pažnju, jer sigla sa biografskim momentima... Ja nisam jedno... siguran, jel... Mislim da je to onaj film gde se baš odigrava radnje u tom vremenu. Da, da. Neka Shakespeare spodina... igra Joseph Fiennes i da. On je... igraju se sa Shakespeareovim životom zato što postoje one izgubljene godine, pa da li je Shakespeare zapravo autor svojih dela ili ne, pa onda u kafiću sretne lika za koga se sumnja da je možda Christopher Marlowe, da je možda pisao, i onda mu on u jednoj barskoj priči kada ovaj ima blokadu, ispriča kako bi mogo da napiše Romeo i Juliju. I onda ovaj uzme i napiše. I sad u celoj toj igri film je zapravo, kaže ti, ajde, najbolje reč mi je dopadljiv i dosta dobro ostvaren. Ali to je dobio nagradu. I drugi kog se seća, znam da je Daniel Day-Lewis dobio Oscara za ulogu onog irskog pisca, umetnika, My Left Foot se zove. I on sve vreme provodi u kolicima i nogom zapravo piše. Tako da, mislim, kako god ti odgledamo. Da li želim da gledam film o piscu koji piše nogom? Ali većina drugih filmova, a sad ću pomenuti, pa me zanima da li ste gledali, recimo, Finding Forrester, Words, onda Wonder Boys, kako se zove, Adaptation, i recimo, to su filmovi koji se bave fiktivnim piscima, i koji opet prikazuju pisce po određenom, da kažem, modelu, šablonu. Sada ja ne znam, od ovih nabrojanih, da li ima neki da vam je bio posebno značajan? Ja sam baš skoro gledao Adaptation i bio mi je dobar film do samog kraja. Mislim, ono što je ključno kod njega jeste da prikazuje taj proces pisanja i samog pisca, kao nekog lika koji, od kog se očekuje da bude svestran. I to mi je zanimljivo zbog toga što je Nicolas Cage baš izveo tu ulogu, da se prikaže kao neko ko... On jeste ušao u tu ulogu pisca, ali nije baš neko ko zna sve i dosta ima sumnje u sebe i to je ono što kao pokreće taj proces pisanja. A onda postoji ti metanarativni, metafikcionalni momenti kad se preispituje sam način pisanja i stvaranja nečeg. Pa kada on upada u neke one ludačke faze gde samo pršti sa idejama pa snima i onda posle kada sve preslušava skapira da od toga baš malo šta može da se iskoristi. To mi je bilo zanimljivo prikazano tu. Ali opet, film kao film vrlo je čudan, jer dve trećine filma su mi odlične, ali kraj je određen u tom tonu koji je potpuno onako hollywoodski, što je sam pisac u filmu hteo da izbegne, ali što na kraju oni pokušavaju to da stvore autoparodiju. Ali to dalje ne objašnjava to što je, da, malo mi je čudno, baš je onako... Ne znam, ja bi tu pomenuo temu koja je meni bila izuzetno bitna, a ima veze sa... U tom filmu ili? Sa Adaptationom, da, da, jer se pojavljuje onaj lik koji drži seminar o pisanju. Ne znam, hoćeš da ispričaš ko je glavni zaplet. Mislim da postoje braća, u stvari. Da, braća blizanci od kojih je jedan ovaj glavni lik kog pratimo i on je taj pisac koji sumnja u sebe, ali koji je genij u porodici, a ovaj drugi brat blizanac je onaj vucibatina zapravo, ali koji je... Pa čak više Shepard krije, onako da, nespretan. Da, više onako impresionistički pokupit će sa strane to što može on ide na te seminare gde je slušao od nekog autora, platio naravno. Da, ovdje postoji neki autoritet koji te uči kreativnom procesu. Da, ali meni je recimo to zanimljivo jer je taj
tip koji se pojavljuje na seminarima je u stvari stvaran lik. Stvaran. Da, da, Robert McKee, koji drži seminare tog screenwritinga prvenstveno, znači pisanja za filmove, ne toliko za romane, ali on je jedan od najpoznatijih i najvećih autoriteta u koga se kune dosta i velikih ovih režisera i romanopisaca, zato što on uči o tim nekim tradicionalnim elementima priče. Ali evo, meni je to bilo baš mnogo važno jer sam ja progutao gomilu tih self-help knjiga o samom pisanju, misleći da će mi to na neki način rešiti taj problem sa pisanjem. I dosta tih metoda je šljaka, mislim... Ali koliko si ih primenio? Jesam, pa primenjivo sam, pogotovo to za to brzo pisanje i sve to. Ali... Verujem da su im, često su im ti savjeti, ako će iz filma u film isti, i uvek postoji ta neka osoba koja je mentor ili koja podučava tom kreativnom procesu. A ja ne znam, možda grešim da li iz tog filma, jer sam ja davno gledao, Kapiran si ti gledao skorije, da li baš taj Robert izgovara za voice-over da ima problem. Nadam mi je to bilo preskočno, sam zaboravio već sadržaj filma i uopšte koji je zapad, a znam da u nekom tom filmu, ali da izgovara kako malo ne može da smisli uopšte voice-over u pisanju, zato što čim se to javi, to je zapravo vrlo lak način da se izboriš sa problemom prikazivanja tuđih emocija i razmišljenja. Kao ako nisi znao to da iskažeš i ubaciš voice-over, kao da, Zorica je razmišljala o tom da. Mislim da nije u tom filmu. Ali u adaptationu je upravo ta igra na tom meta nivou, jer taj Robert McKee fikcionalni, uči ovog šeprtlju brata kako da napiše dobar scenarijo. Ja mislim da na kraju njegov scenarijo ili roman, već nisam siguran, bude prihvaćen negde kupljen, a od ovog drugog brata ne bude kupljen zato što on ima non-stop borbu sa tim to neko elitističkim umetničkim pristupom umetnosti. I na kraju se film završava po scenariju ovog mlađeg brata, tako da film dobija strukturu tih saveta za seminara. Eto, mislim da je zapravo mešavina jednog i drugog, znaš. Onda taj kao dualitet njihovih identiteta koji se nekako spojio i onda su oni došli do pomirenja, a i ovaj brat umre. Spoiler alert. Kako? I ovaj brat umre. Spoiler alert. Ali, brate, krenuli smo pričom o filmu, mislim da sad su ljudi raskopirali da će da gledaju ili neće da gledaju. Ali ja mislim, evo, kad smo k toga da nakratko kažem da spoileri neće da unište nečiji doživljaj filmu. Da, i to je moje mišljenje sada. Da. Može, znaš, čak i za Game of Thrones, onaka da ti neko otkrije šta god. Neko nađe i upi. Ali, u ovom filmu se javlja mentor, a javlja se isto i u Wonder Boysu. Glavni lik, Michael Douglas, igra lika koji je pisac, još jedna tema, dobro sam. Pisac proslavljenog jednog romana koji ima blokadu i ne može da reši blokadu da napiše drugi roman. I u njegovom slučaju to mi je presmešno zato što njegova blokada podrazumava da je napisao 2500 stranica i da roman ni da ne može gotov i ne može izbaci ništa. Što je još jedan od stvari, koja je nekako, pa realno, meni se taj deo i svidio, jer ti pišeš kao, treba iščistiti taj rukopis, treba se odreći nekih rečenica koje lepo zvuče, ali nikako nisu u funkciji tog teksta koji želi da saopšti neku ideju. Da. I onda, recimo, on isto podučava, i tu je gomila neke, da kažete, vidimo što bi Maguire koji igra onog psiho-čudnog, introvertnog lika koji nikad nisi... Koji liči na jednom našeg kolegu, nećemo sad da ga imenujemo, prepoznaće se. Da. Što fizički, što ponašanje. Meni je tu bila ono kao super fora sa njim, što sam se setio tačno jednog primjera, to što kažeš, kada on priča o nekom konju, koji je trkački konj, valjda jednog od njegovih glavnih junaka, pa on opisuje genealogiju njegovu, ko su roditelji tog konja, pa ko je pradeda tog konja i tako, baš mi je ostao urezan taj primjer, nešto najbesmislenije moguće. Ali on dosta dobro uspeo, zato što, nekako, iako ne parodira, ti stičeš utisak da cijela ta radnja je nekako, ono, ima toliko zapleta, pa on je u nekom ljubavnom trougu, četvrougu... I to je još jedan od stereotipa koji se javlja, da kao pisci ne mogu da ostvare stabilne životne odnose, niti sa prijateljima, niti sa partnerima, i da se to kao javlja kao neki, ono, light motiv svih tih, ono, uz alkoholizam, naravno. Ali pazi, ja ne mislim da je to samo stereotip, već i da negde... Kada je istina! Evo, na primjer, ja!
Ne, da uvek moraš da imaš te neke otklone u stvarnosti da bi mogao da stvaraš svoj svet, odnosno fikciju. I da je to vrlo dobro predstavljeno u ovom filmu Midnight in Paris, koji me zapravo oduševio gde nisam očekivao nešto mnogo. Udjavan. Da, da, da. Udjavan jeste nekad ili odličan ili užasan, makar po mom mišljenju. Ali ovde mi je baš legao film. Ako film je odličan ili užasan u momentima ili je Woody Allen? Ne, Woody Allen. Aha, ali film jeste zaista dobar, jer tu on ima neki svoj unutrašnji sistem gde neće morati da objašnjava zašto se to tako odigrava. Mislim, kada on ulazi u Pariz 20. godina, pa nigde to nema u našem svetu. Neko kao logično objašnjenje, da. Ali u filmu glavni lik koji, iako njemu to deluje čudno, on se nije previše nešto odvajao od toga ili nije mislio da halucinira, nego joj su noviša, go with the flow. Znači, tako da to mi je bilo odlično predstavljeno. Ali to je deo, vidiš, koji pokreće jednu temu u fikciji i stvarnosti. Da. Recimo, to se često javlja. Čak i u onim, a ja kažem, reći ću dečiji film, znaš ono Finding Neverland, o piscu Petra Pana. Aha. Znaš kao, postoje ti filmovi koji prave tu, pokušavaju da uspostave granicu između stvarnosti i fikcije i da li ona postoji, pa se ona prepliće, pa kao ako si ti pisac, ti možda stvoriš sve za sebe i sve to stoji, ali u filmu koji je prosto vizualna kreacija mahom, barem što se tiče nas, koji to posmatramo, negde taj deo mi je mnogo lak za prikazivanje i mnogo interesantno za prikazivanje, to proživanje stvarnosti i fikcije. I recimo, on se vraća svaki put u ponoć, mislim ko neka peljuga, Russell Contenders, vraća se u stari vrat, a to je ono kao izgubljena generacija, neki Hemingway i neka... Da, to je zlatno doba, zapravo, isto je jedna velika tema, kao pisac koji traži ili napisao je svoje remek delo i onda ne zna kako dalje da napiše, nešto što je i u Californicationu isto određeno, to je nešto što postoji u stvarnosti ako gledamo neke od pisaca koji stalno pokušavaju da rekreiraju neko svoje najveće delo koje su napisali. To je jedna od tih tema. Da bi se na kraju ispostavilo da ne treba da idemo u prošlost, već da imamo te uzore koje poštujemo i da od njih učimo, što u samom filmu radimo. Je li ovo Dašak coaching od Vugija ili... Ja ne znam, sad se zbunim kao... Šta si zapravo nama hteo da kažem? Da je pistolin ovaj... Prelazne. Sako da gledaš njegove ove vide, vlogove. Tako da, desio se neki čas. Čekaj, mislim da ne treba da gledamo u prošlost, nego da moramo da se usmerimo ka budućnosti. U pisanju. Još da naučim neverbalnu komunikaciju. I mogu da pravim svoju kampanju. To je taj problem prvog romana, Wonder Boys ima to. Sad se setio Finding Forrester, sam pomenuo na početku. Isto ima ti pisci koji su ostali... Isto je pozicija mentora i... Da. I on je mentor onom basketašu, crni koji mu upadne u gajbu. Zato što je upala lopta, onda se ispostavlja da on prepoznaje njega kao poznatog pisca kojeg 30 godina niko nije video, a pre toga je napisao toliko slavan roman da se i tog dana priča o njemu. Pritom... Da je najprodavaniji roman nikad. A Klinčev, da kažem, mentor na fakultetu koga ne podnosi i se kune u taj roman, na neki način i pominje ga vrlo često. Tako da, taj film... Dobro, to jeste aluzija na... Ali isto, taj jedan roman koji si ti... Da, pa aluzija na Salingera, jer je Salinger isto imao, mislim, kao i dosta pisaca, i pre i posle njega imao taj one hit wonder, kao čudo jednog romana, i onda nakon toga... Mada dobro, drugačiji su razlozi, ja mislim, zbog čega se povukao ovde ovaj lik koji je u uzoru u Salingeru, jer on ne želi više da piše. Nije problem što ne može, nego je toliko zasićen celom tom pričom i ima taj sukob vaš interes. Možemo sad i o tome, mislim, kao koliko lično doživljavaš pisanje i šta zapravo ono predstavlja u tom maniru, kako kažem, Finding Forrester ima lika koji je napisao taj jedan roman. I sad, njemu je život nakon toga postao drugačiji, doživio je nekakve tragedije i prestao je da piše, odrekao se pisanje. S druge strane, ima ljudi koji je dao zbog uspeha ili uopšte taj kreativni proces je napustio i jednostavno prerano su doživeli slavu i uspeh i mnogo je teško da sada prevaziđeš. I treća stvar, koliko ima pisaca koji su prevazišli prvi roman, ali su počeli drugačije da pišu. Da, i opet sad je isto postalo... Da, i on, recimo Salinger je taj pisac. On posle onog, da kažeš, prvog romana, posle tog buma koji je napravio sa Lovcem u žitu,
on je pisao drugačije, onda je sad bio priča, aha, uticaj, ne znam, religije, ovoga, onoga, je učinio da njegovo pisanje više ne bude tako sirovo kao što je bilo i ono što, po čemu je bio prosto prepoznatljiv i što je u ono vreme bilo stvarno, ono, kako kažem, hrabro. Da. Pa mislim da tu kao više stvari treba da se potrefi i pogodi namesti da bi moglo neko delo da nastane. Sad, postoje naravno filmovi koji to problematizuju ili koji jednostavno smeštaju tu određeni period. Ili period kada stvoriš neko remek delo, ili period kada pokušavaš da rekreiraš ono što je već određeno. Znaš, samo je pitanje koliko toga možeš da odrediš. To je kao neki vid tragičnosti, kao ličnosti samog pisa. I onda na to se nadovezuju svi ostali stereotipi kao što su pisac koji je depresivan, koji je alkoholičar, pisac koji je usamljen, koji mora da se osami. Sad ti imaš, pretpostavljam, neke primere za to konkretno, da ne bude ja sad samo što abstraktno govorim. Ne znam, meni je bitno samo da pomenem baš za ovo, jer čak i u Forresteru sam ja našao jedan izuzetno lep savet za pisanje, a dosta je vezan isto i za taj zaplet koji se dešava u romanu, a to je prekucavanje nekih tuđih priča. Kada hoćeš da uđeš u nečiji stil, ti uzmeš njegovu priču i onda kreneš da je prekucavaš bukvalno reč za reč i onda u nekom trenutku kada to krene počinješ da kucaš svoju priču jer se to desilo taj basketaš mali srednjoškolac i Forrester, ili se Forrester da, zove? Da. William Forrester. Tako nešto, da. Sean Connery. su imali deal da ne iznosi ništa, pošto on počinje da mentoriše basketaša i on kao ne sme da iznese ni jednu priču, a onda on krišom stavi u ranat priču i odnese je na taj konkurs u školi i onda se desi kao da praktično se zezne zbog toga što je taj deo plagiran na neki način. Po sumnje. Dobro, to je sada ono velika tema, odnos prema svojim ovim precima, piscima. Da. Nešto što pa je u samoj književnosti problematizovano, jer ti moraš da imaš u obzir čitavu tu istoriju književnosti da bi znala da li ono što ti pišeš na neki način originalno ili je neko to već rekao. Da, i svi imaju neke svoje savete. Recimo, Forrester govori, ono, insistira na tome kao piši, nemoj da misliš. Da. I nek prva ruka teksta bude iz srca, a posle ćeš ti to da peglaš. Zanatski deo posla. Zanatski deo posla. A gledao sam film, kada smo se dogovorili da bismo mogli da pričamo o ovoj temi, iskočio mi film Repriza, norveški film. Mm-hmm. I sudno je ocenjen na IMDb-u, odličan film. Čak ne mislim bolji... da kažu da gledam ocene slučajno na IMDb-u. Kao Rotten Tomatoes do kraja života. Ne, ja ne su. U suštini imam ono kao da postoje filmove koje nikako nećeš da odgledaš ako su tako užasno ocenjeni i onda ti toliko pomogne. Poštoješ svoje vreme. Da. Ali ovaj film mi je bio otkrovenje. Prvo što je mnogo interesantno snimljen, opet, ona evropska produkcija, normalno da će da bude drugačije, prosto oko drugačije. A da skratim, priča je o dva lika, najbolja prijatelja koje reše da pošalju u isto vreme rukopis, da vidi da li će im se objaviti roman. Sve vreme postoji voice-over koji pripoveda o njima, što je mnogo zanimljivo za gledanje i baš zato što je o piscima, na koji način se pripoveda o svim junacima i što postoji kao retrospektiva pa se vrati u sadašnji trenutak i svašta se nešto dešava. Uglavnom, šta se dešava sa piscima? Oni su klinci koji su u nekoj, u grupi i kao ono upper east side, kao da se nalaze bogataši, klinci koji stalno raspravljaju o književnosti o nekim visokim temama, koji su puni stereotipa, u smislu kao, kao batali ženu, žena će te samo odvući od velikih tema, kad si vidio da ti je žena, ne znam, preporučila dobru knjigu, i ako ti preporuči, vjerojatno je bivši dečko rekao. Znači, prepuni su tako nekih, da kažeš, i šovinističkih stavova, ali guraju jedni druge da pišu i svako od njih u jednu trenutku objavi. Problem, ovaj koji je objavio, drugi je odbijen, ali ovaj koji je objavio je napravio roman koji je bun, ali onda se dešavaju psihoze. Mm-hmm. I lik odlepi, završi u ustanovi, pa se posle vraća, pa pokušava da piše, pa odbija da piše, pa kada se vrati, piše potpuno drugačije. I sad njegovom drugaru koji je uporno tera da nastavi, se sada to novo pisanje ne dopada. E sad, kao to je jedan deo. A drugi lik je na neki način glavni lik i on na kraju i ode iz tog društva, jedini je imao devojku i svi su ga terali da napusti devojku. Na kraju završava on jedini bez devojke, ali kao pisac koji izbacio 2-3 romana. Ali sad, sve ovo što smo pominjali kao teme, zanimljivo je da i oni imaju uzora u nekom pronađenom švedskom
laureatu, zaboravio sam koje nagrade, koji se nije pojavio da, da pokupi tu nagradu, znači on, možda i neki disident, ali i oni rekreiraju na neki način njegov stil i to ovaj ludak na kraju otkriva, kao to nije bilo moje pisanje, ja sam rekreirao nešto što je već bilo postojeće i to se ljudima dopalo, ali meni se sada ne dopada. Da. A ovaj lik izgovara recimo neke pametne stvari koje su mi bile zanimljive, planiram da ih koristim, u smislu kada te neko pita, jel se to stvarno desilo, jel kao to biografski, i onda je odvojio odlično terminima, jel treba da razgraničimo šta je biografski, a šta lično. Mm-hmm. Jer u našem činu pisanja se uvek nalazi na što lično. Da. Da. Ali ne mora da znači da se nama to, kako kažem, fotografski desilo u tom trenutku, na taj način, ali se krije u svakom našem liku deo naše ličnosti. Ili, ako ja pišem roman o vama, nećete se zvati tako i ću spojiti dva lika u jedno. Pa da, da, da. Da nešto, ali film je interesantan, ono, da ne otkrivam ceo zaplet, svi objave nešto, svi imaju susret sa ono, davanjem intervjua, kako u ličnom životu posle to funkcioniše. Aha, pa znači kao, ceo, ta, ceo put fikcija, pisa. Da, da, da. Da, pa dobro, zanimljivo, zanimljivo, svakako je... Kao šta se dešava na kraju, svim, spoiler alert. Pa, kad smo kod ubistva, riknuo nam je mikrofon. Ali, tako se nije ritmo, ja sam zaboravio da ga postavim, tako da ako je loši kvalitet, mene krivite, sad smo ga namontirali. Nego zaista postoji veze između ove dve celine. Biće ubijen na kraju podcasta, spoiler alert. Kod te priče, postoji zapravo dosta trilera koji se bave pisima, odnosno samim činom pisanja. Jedan primjer koji bih ja pomenuo jeste Ghostwriter. Da, gledali. Znam. Jesu, jesu. Uh-huh. Koli film, ja sam ga isto skoro gledao. To bit sprostan igra i ovaj... Kako se zove drugi, McGregor. Kako se zove drugi, a da nije vredniku. Da, i u tom filmu se baš dosta problematizuje to sam čin pisanja kao sa nekim restrikcijama koje postoje iza toga. Naprimjer, kada vi kao ghostwriter koji je čovjek koji piše za nekog pod tuđim imenom mora da razmišlja na taj način. I on piše biografiju jednog političara. I onda se zapravo problematizuje to kada on otkrije neke stvari koje ne treba da otkrije. I ne znam koliko daleko da idem, zapravo da li da spojlem, pošto sam već dovoljno spojlao u ovoj epizodi. Ja sam gledao film. Spoiler alert. Sam kraj mi je tu isto loš. Ne znam šta je s ovim filmovima o pisima da uvek loše završe. Mislim kada... Pa zato što pisci na kraju. Na kraju, da. Ko, hvala Bogu što nisam više pisac. Mislim, to jeste odlična scena kada knjiga se razleti sa onim papirima, ali je zapravo on koji umre nakon što je odao ubici da je skapirao da je to ubica. Oh, da, pa to je baš kliše scena, to je iz Wonder Boysa isto. Da, i da se razumemo, ovo totalno nije bio spoiler, ako ti ćete razumjeti iz ovoga što je on rekao, ja stvarno ne znam. Kao, ovo je kao, jer kapiraš. Kapira. Kao kad se razgleda knjige o koji ubici u kojoj ubica. Mislim, ljudi gledaju film i dalje ne kapiraju ništa. Da. I onda posljednja scena onda kao kliknem u glavi i daš još veći užitak time što si im spoilovao. Ali postoji ti trileri, ne mora da su bude trileri, imaju psihotrilera. Da, i da. Često su, ne znam... Pa dobro, ali to su ove, ima, često to, tu temu koristi ovaj Stephen King. Da. Ima ova, malo stariji film, onaj Misery. Gde se, naravno, glavni lik je pisac. Iz 90-ih. Da. I onda on doživi tokom zime neku nesreću, sleti s puta i spasi ga bolničarka. I onda ga ona neguje i onda u trenutku kada on valjda ponovo postane pokretan, shvati da je vezan za krevet i da ne može da pobegne odatle, a bolničarka je njegov najveći fan. I onda ona njega nešto tera da dovrši, ubio je neku junakinju, ja mislim, da li, ko se od njih zove Mizeri, nisam ni siguran. Da li junakinja dao bolničarku, dao. Ali ona sad onda njega tera da piše, da ponovo oživi tu junakinju da bi objavio još jedan roman jer je ona vezana intimno za nju. I on onda ima malo spisateljsku blokadu i onda mu ona valjda polomi prst. Da bi dobar ga motivisao. Znaš kao, self help to... pomoć. To je kao metafora za svu njegovu publiku vernu koja prati sad. Evo kao, ti izbacio. Evo kao, sad ima epizoda Dr. House-a kad House zapravo pokušava da spasi ženu koja piše neki truli, tinejdžerski,
pa ne, ja kažem on kao roman ono, u nastavcima i on želi da otkrije kao šta se dešava na kraju, ona neće mu otkrije i on kao, ma ne, da preživiš i onda da bi otkriješ šta se dešava. Da ima taj deo i pretpostavljam da smo svi želeli da nateramo nekoga ono kao ili da napiše malo drugačije ili da nešto promeni u tom stilu. Kao, a niko ne misli na Harry Potter. Ne, sad ti trileri možda malo su ono nategnuti, nisu skroz isti žanrovi, ali sam gledao relativno skoro film iz 2003. valjda, Swimming Pools, gde je slična priča, lik koji je izdavač, mislim slična priča, lik koji je izdavač tera svoju najproduktivniju autorku da piše dalje, ali ona je u nekoj blokadi, onako nervozna, on je pošalje u Francusku u neku svoju kuću, kaže možda će moja ćerka tu navratiti, ona ode tamo, uživa, znači ono kao divni prizor i kreće, ono klikne i krene da piše, pojavi se ćerka je ono luda, partija, svašta se to nešto rešava, na kraju kliknu ćerka i matorka, koja sva romane koji su naravno krimi romani sa jednim glavnim likom koji se javlja u svima njima. I kada one kliknu, ona poželi da napiše nešto drugačije. Ona zapravo napiše roman o njoj, njenom ocu, što se naravno ne dopadne njemu na kraju. Ali zašto pominjem kao thriller? U jednu trenutku klinka u nekom svom nezadovoljstvu ubija svog ljubavnika, a matorka joj pomaže da sakrije leš. Tako da opet se dešava neko ubistvo i opet kada neko piše krimi romane, nekako je sklon tome ili da ubije, ili da zataška, ili ima jako dobar scenariju kako da se izvučeš nekažnje. Da. Pa dobro, taj spoj ono, fikcije i stvarnosti, onda kada se ta dva sveta pomešaju. Da, kao kad kažeš spoj fikcije i stvarnosti, ima ovaj sa Johnny Deppom, Tajni prozor. Secret Window, da. Da, Tajni prozor. To mi kada pogledam. Da, ali to je meni onako, ja sam se tripovo nosio sam onaj kućni ogrtač po kući i tako sam i završio ono moju prvu kratku novelicu, kao shvatio sam... Kao pisač mora, prvo da ima bademantil. Kućni ogrtač. Sljedeću epizodu snimam sa bademantilom. Challenge accepted. U pokušaju da sakrijem svoj rastući stomak. To niste bilo. Ja, tu je bilo, koja beše tu priča, da kao ono dvojnik. Pa ja mislim da se njemu... Je on šizofren vešena? Pa ima taj kao it's all in his head. Mene to malo smara, ali je bila opet priča oko plagiranja. Da je on plagirao nečiju priču u svojoj priči i onda kreće da ga opseda taj neki tip za koga on ne zna odakle je došao. Pa onda pokušava da objasni ljudima da taj lik postoji, a ni mi ne znamo da li je stvaran ili nije. Jo, a lik se zove onim... John Shooter. I znaš da ima na kraju fora kada ti otkrivaš da u stvari on sve rešava, zato što kada njegova žena uđe, svuda su ispisane shoot her. Znači kao nije njegovo prezime, nego pošto je fora u priči da on hoće da mu promeni, kao okej, zadrži, ali moraš da promeniš kraj i na kraju mora on da ubija ženu. I onda on ubija svoju ženu koja ga je u stvarnom životu prevarila sa nekim. Da. I zašto je Secret Window? Ima cijela ona fora sa onim šeširom. Znaš da on nosi onaj crni šešir i onda kada nosi šešir pretvori se u Megazord. To je zanimljiva tema. Spoiler alert. Pogledat ću. Ovo je epizoda u kojoj smo spoilovali sve moguće filme. I na kraju, kao onaj Fra Peter iz Prokletali, on gleda kroz prozor i zato se zove Secret Window, zato što ti naslučuješ, ovi su nestali žena i mora da ih je zakopao tamo sad gde raste kukuruz. Zato što on gleda tamo. To je i u ovom filmu Midnight in Paris, kako se kroz fikciju otkriva nešto što je u stvarnosti, kada dođe, valjda koji ženi je, koji spisateljici je odneo roman da čita, Gertrude Stein. I kao ona kaže da ovde očigledno da ovom liku da ga žena vara. I on kao, jebote ga stvarno ne vara. Kao otkrije kroz svoje pisanje, iako ni sam nije bio svestan. Kao što je ono što se sve u podsvesti, u kovitla i prenese u fikciju. Ono što si ti sam uneo u nju. A da, vidiš, ovde je zaplet bio prenesen kroz plagiranje. I to je isto ta stalna tema. Od onih priča iz književnosti do filmova. I jedan od meni dražih filmova je
iako ima neki hollywoodski taj zamah, ali dosta dobro je narativno prenesena priča. Pa da, to je kao priča u priči. A da ne dužim, Words, ne znam da li si gledao, sa Bradley Cooperom. Mislim, Bradley Cooper je pisac, ali... Bradley Cooper glumi pisca i svaki put pravi neko sranje, mislim, ono kao... ili ukrade, ili guta kao Limitless magičnu pilulicu. To je moj omiljeni film ikad. To je najveće self-help loženje. Kao san svakog life coacha je da ima pilulicu koja mu poboljšava mentalne sposobnosti. A to ono kao koristiš samo 5% svog mozga, a kao pilulicu 100%. 100% mozga. I onda kao sedne i napiše roman za 2 dana. I ako, wow, kakav trip! A ja si se zove kao, ako ti to kakav trip, zašto bi pomogu pisao roman? Zašto bi pomogu pisao roman? To je kao, ne možemo pričati mnogo o Limitlessu, zato što kao, on je pisac na početku. Aha, gledaš. Što su napravili kao seriju. A on se pojavljuje, on na kraju u seriji postane senator. Da. I onda je on postaje već političar, znaš? Kao, šta radiš sa neograničenom moći? Pa da, postaješ predsjednik Amerike. I ako ćeš napišeš 10 romana. Da. Rešili su makar jednu stvar. Ali on Words, mislim, film kao film ti možda nisi gledao, spojlovat ću malo, ali ovo je ono narratološki, ono što je mene kupilo kao nekoga ko dolazi iz književnosti je što ima 3 plana narratološka koja ti pratiš na neki način paralelno i na kraju se svi oni spajaju i tebi postane jasno da lik koji se pojavljaju na početku, Dennis Quaid koji čita roman o liku koji je pisao knjigu o to liku. To sam zaboravio skroz. I super je kada se to uveže, nije mnogo komplikovano, ali svaki od njih ima i nešto lično i ima i neku od ključnih rečenica koju izgovara. Mm-hmm. Recimo, Dennis Quaid objašnjava razliku između fikcije i stvarnosti kako zapravo fikcija, moraš da znaš u kom trenutku kao da se odmakneš i da raspoznaš fikciju od stvarnosti zato što su oni uvek toliko blizu, ali se nikada ne dodiruju. Mm-hmm. I sad on ima problem zato što je u prošlosti nešto nije uradio i naravno, kao u filmovima ti uvijek to tako pokazuju da su svi ti romani, sve što pišeš jako je lično i ima nekakvih biografskih, ajde da kažem, uporišta. A Bradley Cooper je liko kome Dennis Quaid piše roman zato što je on ukrao priču od Jeremy Ironsa koji je pisao priču o svojoj, dajde, tužnoj, tragičnoj priči jer je izgubio dete nakon što se smuvao s nekom francuskinjom. E sad, ti skapiraš to kada uvežeš Jeremy Ironsa sa 3. narativnim slojem gde ga klinac gluni. Mhm, da. E sad, da je otkrat previš, ali zanimljivo što Bradley Cooper se oduševi jer on ima blokadu, to je onaj kliše momena gde on ima stvaralački, u tom stvaralačkom procesu koji više ne zna šta da napiše, nudi svoje rukopise, ali ga svi odbijaju. I onda pronađe u još jednom kliše momentu kao oni idu putuju, tako ne znam, neki francuskom ili šta već da. I žena kaže, evo ja baš želim da ti kupim ovu torbu, ono stenijska ono, koža pocepana, kao ovo skroz izgleda kao nešto što bi ti nosio jer si pisac. I ona mu da i on tu pronađe rukopis koji je Jeremy Irons izgubio. Mm-hmm. E, onda ti oni otkrivaju kako je Jeremy Irons izgubio. To je rukopis koji mu je, ja mislim, žena izgubila. Tako da u ovom filmu su u stvari žene glavni odazivi. E, ja sam ne znam, ti probao sam se gledao. Ja bih samo istakao jedan moment koji meni recimo bio nešto što sam se zapitao i naježio, zato što nekako se poistovetiš, zamisliš se za situacijom. Jer ovaj sad, da ne dužim, lik je pretočio svoju životnu priču, svoj bol u roman. I posle je Cooper to fino ukrao i proslavio se s time i Jeremy Irons mu kaže, ne ja nikakav problem, znaš, kada mu on kaže da ja znam jer je to ono, kao nije problem, zadrži ga kao, ali ja moram da ti ispričam priču zato što ako si uzeo moje reči, moraš da uzmeš i bol, moraš da uzmeš i moj život i moj bol koji su doveli do tih reči. A problem koji Jeremy Irons pravi je, ostaje bez ljubavi svog života, zato što kada oni izgube dete, naravno, ono, haos u braku, što se dešava, ona odlazi. Međutim, on kada ona odlazi, ta dobija inspiraciju i ispiše te reči koje mu pomognu, ono, kao iscelici se duša, pisanje kao terapija. E, kada se ona vrati, desi se stvar, jer je on njoj poslao rukopis i ona je skapirala da ide i njemu teško kao i njoj, i ona se sad vraća. Međutim, ona izgubi rukopis, on ostane u vozu.
I ti sad očekuješ da je jednom životu to dovoljno, vratila ti se žena. Međutim, on toliko prsne što ne može da nađe te reči koje su sad postale njegov život, sav boli u tim rečima, da on zapravo se razilazi sa ženom. Znaš, iako mu se vratila žena, on, mislim, zvuči banalno, ali on izgovara rečenicu, bilo mi je više stalo do reči nego do žene koja me inspirisala da napišem te reči. I ti onda shvatiš, ba, kako je to prokletstvo, ono kao pisac, da li bi ti mogao da se odrepneš tog svog čeda, znaš, toga što si napisao? Ti kao zada... shvatiš, brato, šta je život bez Klauda? Što mi su da hekla ili tako nešto, brate, mogu... to isto čin koji bi je možda u toj akciji nešto... Zanimljivo, mislim, kako se sad menjaju i zapleti u tim pričama, jer ranije je to bilo sve pisano rukom ili kucano na mašini, pa da bi ti kopirao to, praktično moraš da ispišeš ponovo ceo roman da bi imao dva rukopisa. A sad je to ono, kao copy, paste, send, save, cloud, ali ja, niko te ne tera. Možda je Bradley Cooper zapravo slušao ovo Finding Forrester, pa on je hteo da prekuca to, znaš, jer ima u filmu, on kao prekucava da, dok mu ne sine nešto. Međutim, ništa mu nije sinulo, pa to što prekucao je dao. Čisto da vidi kako će da prođe, ko što svi bude dušljen i kao, ja, sad je kasno, znaš. Cool. Ja, ali čekaj, sa tim sličnim zapletom je i Californication, ne? Sa kopiranjem i sa tim pričama. Pa, mislim da je to možda u prvoj sezoni bilo samo. Da, zato što se desi slično, ja mislim da on isto ima neku blokadu i onda pošto je pisao pisaćom mašinom, Hank Moody, ode ponovo kod mame u New York i sedne za pisaću mašinu i napiše ceo roman i onda taj roman da ovoj bivšoj ženi da pročita, a umeđu vremenu ova ćera ode iz fotokopira. I on, znači, praktično dve jedine kopije romana su ova isfotokopirana koja je Krišom isfotokopirana i njegova originalna koja ode kada mu ukradu kola na ulici. I to je isto ta, ono, kao opis... opis... Da, više, ne bih se setio plagiranju u Kaliforniji. Pa zato što mi smo gledali to... tamo su ono sise dupeta i kao... Da, pa mi, ali to jeste, to bih rekao da je u prvom... I kao neki pisac. Da. Ali u trenutku zaboraviš da je neki pisac. Da, ali što je sve vreme, odakle zarađuje čovek, hoću ja to. Ali on ti je taj kao hodajući stereotip nekog hollywoodskog pisa, on je strađen po Bukovskom, na primer. A po mešavini Bukovskog i Bret Easton Ellisa, koliko sam nešto... Ja nisam znao. Da. A, mislim, dobro, nije ono čisto kao ni Bukovski, to je previše limunada za njega, previše meka. Ali zato što je Bret Easton Ellis za onu svoju prvu knjigu, on je prvi roman koji ja sad nema šansa da se setim kako se zove, stavit ćemo na snimak. Da, odmah nakon toga je bio snimljen i film u kom glumi, ja mislim, Robert Downey Jr. ili tako neka zvezda u usponu, i on je dobio prve velike pare od tog romana, pa je onda imao neku pauzu dok nije napisao sledeći roman, ali su taj deo iščupali za Moody-a. Pa da, i on imao, mislim, tu spisateljsku karijeru da je on posle otišao i ono, pisanje za Hollywood, scenarije i te stvari. Pisao je i on biografiju onog Glejta, to beše u posljednjoj sezoni ili pretposlje, tako nešto. Da, neki da, rocker ili tako nešto, da, kada misli Marilyn Manson. Da, ko se svi pojavljuju reći u tom filmu. To je cool, ali... I ko se svi nije skinuo. Da. Kad god vidiš kao neko ti poznati glumice, kao, super, skinuo se. Da, kao, ali eto, to je jedna od redkih serija koja tematizuje takvu stvar. Mislim, ono, što je nama bilo cool. Jer gledaš, ja mi rekao, da, ja sam pisac, Hank Moody je pisac, znači što je život Hank Moody je rock'n'roll, znaš, ono, koji... E, da. A on daje kao neke dobre savjete, znači, treba da živi život, ali daje loše savjete gde kao ti treba da sedneš i da pišeš jer to jeste zanat. To se mnogo često kao izbaci svih tih filmova jer stoji taj zanatski deo. You're the writer who doesn't write. Ali to jeste ono, glavno, zanat, ali to nije dobro što bi prikazao taj kao zanatski deo, jer to je zamoran, mukotrpan suv posao. Nema kao tu šta da radi. Kao kad odeš kod Care u New York, kao vratiš se sa romanom, kao... Da. Znači, ima i onih filmova, sad ja skačem malo, ali nešto što se skroz razlikuje od Californication, što ti drži pažnju ono, sa tim konstantnim orgijenjem, pa mislim, da se razumemo. Kao ovi ako filmu... ako 5% ljudi zna da je King Moody pisao, znači, ja, eto, super. To je sve što ću da kažem. Ali, ima onih filmova, recimo onaj Linklater, što je radio ono Before Sunrise, Before Sunset, Before Midnight. Aha, da glumi okay, Ethan Hawke, svi... da. I ona druga nepoznata glumica. Da, neka Grkinja, ne znam što je. Pože kako ćemo da ispadnemo šovinisti u ovoj epizodi. Ne, možda ti.
Ali to je vrsta onih filmova, ne znam, da si odgledao barem jedan. Oni sve vreme, oni se nađu, razgovaraju i ceo film je dijalog. I vrlo su poetični filmovi. Zvuči kao zanimljiv film. Pa, 5% ljudi. A što se mene tiče, ti filmovi su dosta dobri. I recimo, na tom tragu mi je film koji je znatno bolji od Abasa Kiarostamija, Certified Copy, koji je zanimljiv. Ne znam da si video, ti si čitao Čekićevu knjigu Izmeštanje horizonta. Ja mislim da on tu baš govori o tom filmu i taj problem originala koji si ti sad, kako kad je ona iskopirala Californication u Moodyjev rukopis. Baš to, što na početku filma se pojavljuje lik koji je predavač i izgovara te rečenice žuvene koje su između ostalog da original ne postoji, da je besmislen, da su sve kopije. I da je na neki način, to se posvetljuje, da je kopija sve, čak i Monaliza, zato što je ona kopija nekakve žene izmišljene ili stvarne, što sve ide verovatno ono do Platona. Da, Platon, da, Platon. Ali ima i malo one, ne znam, Benjaminove priče, ono, masovne produkcije, pa da se sad izgubi original u toj priči, ali film kao film ima sličnu strukturu kao on sreće neku ženu. Kako se zove? Certified Copy, ako ga dobro izgovaram. Uglavnom, on sreće tu neku ženu, prijateljicu, živi od dinoš, koja ima problematičnog klinca. I zašto je film uspelio do ovo? Zato što ovo što on izgovara, odjednom se prenosi na samu naraciju filma. I ti osjećaš promenu kada u tim njihovim dugim šetnjama, gde se oni kao privlače jedno drugo, ali se ne kapiraju skroz zbog stavova, oni ulaze u kafić, on kada odlazi, priča, kada odlazi da obavi telefonski razgovor, postavlja neka riba, onko, to jest matorka koja radi u kafiću, kao pa vi ste ono kao muž i žena, i kao ne, pogrešno ste shvatili. E, kada se on vraća, odjednom njihov razgovor u nastavku filma izgleda kao da su oni bračni par koji je 15 godina zajedno. Potpuno se menja struktura, način na koji oni govore i ti sada nisi siguran da li je i to bila kopija nekog prethodnog, neke prethodne priče, da li su oni nešto glumili, a zapravo su... Onako, prosto ono ostaje nedefinisano, zato što se tu opet uvlači ova priča o svim. Eto, to je film koji bih istakao da je malo, što se mene tiče, kvalitetniji od ovog klasičnog, ono šablonskog prikazivanja pisca. Dobro, da još neki umetnički, da ne ispadnemo baš ono da. Najgori hollywoodski... Patterson. Aha, Jim Jarmush, to je prošla, pretprošla godina, pa moram priznati, ja sam od onih ljudi koji na neki čudan način zgotivi nove filmove proslavljenih režisera, koji su, gde se ljudi obično vezuju za, znaš, on je 70-ih, 80-ih izbacio mnogo bolje filmova. E, no. Mislim da i Jarmush je jedan od njih, gde ljudi vole, ono, Coffee and Cigarettes ili, ne znam, Broken Flowers ili, ima još, ne znam, nekoliko filmova, i onda kad izbaci nešto novo, kao, pa da, ali to više nije na njegovom nivou. I 1000 tako, znaš, ono, kao, ima režisera, ali meni Patterson, genijalan film, jer, ajde, neću da vam otkrije, jer mislim da totalno treba da odgledati, to je preporuka za svakoga, jer je priča o liku koji je iz mesta Pattersona i koji ti mesto vidiš samo kroz njegove rutine, jer je on vozač autobusa koji ima svoje navike i podeljen mu je dan u segmentima, on piše poeziju koja je po uzoru na Williama Carlosa Williamsa. Ne znam da se čudnije. On piše onu poeziju gde, kako kažem, je vrlo jednostavna i banalna, ali to je ona životna poezija koju će neko nazvati ljubavna, a pričat će zapravo o šibici. No. I zapravo nema simboliku, u smislu kao ta šibica je ljubav koja je izgorela, ne. Nego bez simbolike, vrlo je stvarnostna ta poezija i zanimljivi su stihovi koje on piše. I zanimljiv je njegov odnos sa ženom, kao koji ima svakodnevno, zato što je film smešten u dve nedelje i svaki njegov dan, u stvari. Tako da, ne bih otkrivao previše, da ovaj prvi put da neću da spoilujem, kao, u kraju, ali vredi odgledati film, baš je... A znaš koji je još jedan film Jarmusha, sad mi je pala na pamet, u kom se pojavljuje posredno pisac? Verujem da neće na prvu loptu da ti padne na pamet, onaj Only Lovers Left Alive, sa ona dva vampira. Yeah. Nije stigao ni da se seta. E, i u njemu se pojavljuje Christopher Marlowe, za koga se sumnja da je pisao
sva Šekspirova dela, ali se Christopher Marlowe pojavljuje kao vampir koji je morao da se skriva jer je vampir da ga ne bi provalili i onda je pustio Šekspira da mu otme se. Tako nešto. Ali i Blake mu se pojavljuje, ceo film. Johnny Depp igra Blake-a u filmu, ili to je Jarmusch, ono, kako bi se, Dead Man's Alive, ne, Dead Man. Da, to Blake, stvarno. Da. Pa, okej, možda ljudima nije na početku jasno, ali kao... Aha, ne znam, nisam gledao to. Oni koji su studirali književnost, kao, možda ukrče, ali mislim da je igrao Blake. Da. Tako da, to je od mojih preporuka. I ima još gomila trash filmova od ono, ne znam, Ruby Sparks, da. Young Adult, pa onda ima Adult World, gde ona likuša hoće bude pesnikinja i naravno ništa ne uspeva u tome, pa se zaposli u seksi shopu, pa... Mislim, ono, klasična tinejdžerska neka limonadica, ali kad sad skapiram što sam ja sve odgledao. Da. baš smo silno hteli da budemo pisci. Gledajte, Jarmuš. Jedino je mas prosto uporedno. Dobar, piše. Ali ne fikciju. Pa dobro, piše i fikciju sad. Piše. I tako to. Neko piše, neko snima. To je to. Snimanje! Dobro, ništa. Hvala vam što ste nas gledali i što nas i dalje pratite. Ma ne, nadam se i slušali, to što bih i da te gledaju, kao ja bih volao da nešto i čuju. Iako smo zaboravili neki film, slobodno bacite u komentar, ja si dalje ložim na te filmove o piscima, nekako. Ja isto. Ja baš ne, ali možda bacim pogled. Pozdrav sam i ovaj novi o Salingeru, Rebel in the Rye, tako da. To bih možda pogledao zapravo. Što hejtem Salingera, pa onda da mogu i film da hejtem. Jer ima i onaj bre Stranger Than Fiction, sad sam se sjetio, kao Will Ferrell. Da. Ima dobro. Ali to su biografski ime i genius. Ostavim nešto ljudima da ostave u komentaru. Da. Kao, gde da odem da tražim top liste i gde da... I u komentaru ne biografski filmove. Nismo ih zaboravili. Možda nekom drugom priliku. Da, to ćemo pričati jednom. Tako da, čujemo se uskoro. Koji? I can almost feel his bows on my fist!